Pre nekoliko godina ovo selo je imala jednu obnovu infrastrukture. Potpuno smo renovirali put, uveli smo kanalizaciju, izgrađena je crkva, renovirana škola. Ja mislim da je došlo vreme da u drugom talasu završimo nedostajuću infrastrukturu i da renoviramo sve i da ovo selo bude za ugled i primer. Želimo da put koji je oštećen tokom uvođenja kanalizacije potpuno saniramo. Odvojili smo 15 miliona dinara za to. Mislim da će biti dovoljno za nekih 1500 metara sanacije ovog puta. To znači od skretanja za Poljsku Žanu, onoj čuvenoj lakat krivini gde je trafostanica, ja mislim do centra. Sledeće godine ćemo odvojiti još 15 miliona. Računica pokazuje da 30 miliona dinara će biti dovoljno da od magistralnog puta do izlaska za selo Trnjana bude potpuno asfaltiran, odnosno saniran i proširen autoput u kritičnim krivinama. Pre toga smo se dogovorili sa Telekomom da uradi svoju infrastrukturu i kao što vidite na ulazu u selo se polaže optički kabel, tako da će ljudima koji ovde žive biti omogućeno da koriste brzi internet, da imaju IPTV, odnosno satelitsku televiziju. A naravno, pre asfaltiranja puta treba uraditi ostalu infrastrukturu, tako da sada prisustvujemo ne obnovi, nego potpuno novoj, polaganju potpuno nove vodovodne cevi. Vodovod će takođe 1500 metara vodovoda zameniti. Menja se glavna cev, investicija je nekde oko 8 miliona dinara. Ono što je značajno za sve građane sela Poljska Žana je da se menjaju svi priključci do svih kuća i očekujemo da ovde kvalitet snabdevanja vode bude siguran u narednih nekoliko decenija, da nemamo kvarove i da posle saniranja asfaltne mreže se ne vraćamo jednostavno, da to bude kraj i da idemo ka drugim selima.